Gospodine Živkoviću, želim da budem iskren, da li zbog te neke neizmerne ljubavi prema Radničkom koju osjećamo decenijama, tek imam nekako osjećaj da će od nedelja sve biti drugačije. Ja u vašu ljubav prema Radničkom nikad nisam sumnio, niti ću ikad sumnjati. Ali ajmo da ovo drugo potvrdimo. Da će od nedelje biti drugačije. Normalno, normalno da moramo verovati svi ako stvarno volimo taj Radnički i treba da pokažemo to i na delu. I znate, nekad iz prevelike ljubavi, kad stvarno želite nešto da uradite u svom gradu i u svom klubu, ono se ono za maler ne da, neće, ali ja sam stvarno optimista veliki da će to da jednog dana krene i gotovo sam siguran da će sad za vikend. Ali ja to upravo osjećam i sad će biti malo privatan. Obično pred neke utakmice ponudim neku opkladu u čokoladu od Lešnika. Sad sam ponudio opkladu, neću da kažem kako i koliko, ali to ću vam kazati kad budemo razgovarali na kraju utakmice. Dakle, očekujem da konačno probije. Isto, i ja sam siguran da će taj dan... Hoćete vi ja u čokoladu od Lešnika? Može im nešto ozbiljnije ako hoćete. Da, ne, za sada samo toliko. Može, bez problema. Da kažem... Što ja isto verujem u to da će sad u nedelju u čokoladu od Lešnika. Tako je. Ajde, neka bude da smo se kladili. Neka bude. Dobro, da vas čujem. Mislim da imali smo ovako prvi ciklus, taj u fudbalskom žargonu, prvi ciklus 4 utakmice, onako dosta buran, dosta bodovno nezaslužen, ne igrački, bodovno nezaslužen, iz razloga da ne ponavljamo više, apsolvirali smo ih tokom ove te 4 nedelje i mislim da je stvarno došlo vreme da konačno odigramo jedno psihološki stabilno utakmicu. Trkački mi to odrađujemo dobro, tehnički manje više dobro, ali u psihološkom smislu da nas se ne ponavljaju ti psihološki padovi kod promašenih šansa, kod mašenja šansa. Ono što sam primetio što je dobro, da smo svi otporni na ovu muku u smislu da ćemo je prebroditi. I u rukovodstvu vidim atmosferu među igračima, vidim optimizam kod vas, ako je uopšte važno, eto i među nama koji volimo Radnički također. Dakle, postoji ta neka energija koja mora jednom da se pokaže. Ja sam apsolutno za to i stvarno imali smo i sastanak sa rukovodstvom i rukovodstvo je stvarno pokazalo razumevanje i vidim od ostalih ljudi, bar od većine ljudi u gradu vidim razumevanje i jedini je to način. Da, to nisam pomenuo, i u gradu postoji to, bit će. Da, pa ne postoje drugi način, stvarno. Ne može u prvih mjesec dana prvenstva da se nešto lomi i da se kaže, evo, ovo ne valja, ništa, aj sad završamo. Opet se vraćam na to, mi igru imamo i stvaramo šanse i ne može da kažemo ne valja, nego jednostavno treba doći taj trenutak samo da probijemo, da psihološki se ekipa slobodi i da stvarno pokažemo kvalitet i da idemo tamo gdje nam je u suštini i mjesto, to jest u vrhu tabele. Nedostaje ta završnica, inače ruku na srce ne možemo kažemo da nema zalaganja, da neko možda neće, da neko, kako se to kaže, zabušava i tako dalje. Ne, baš tog razloga ekipa nije kažnjena, na primjer, zbog bodovnog salda posle prvog ciklusa, zato što su stvarno pokazali jednu želju na utakmicama, svim utakmicama. Bože moj, to je fudbal, zato se fudbal i toliko voli u svetu, zato što je vrlo nepredvidljiv i zato nije bodovno izraženo kako treba. Ali rukovodstvo i dosta ljudi u gradu veruje da je to samo splet nesrećnih okolnosti i da će to doći na svoje. Hoćete na kraju da vam kažem šta očekujem? Izvolite. Da ne baksuziram, ali kazat ću. Evo, daćemo 4, šta kažete vi? Ja sam zadovoljan sa pobjedom, ali bih voleo da bude što ubedljiviji, ali sam zadovoljan sa svakom pobjedom. Smo se kladili u čokoladu od Lešnika. Jesmo. Ajde, neka sa srećom. Zahvaljujem.